još jedna teška utakmica. Šta bi rekao da je odlučilo? Pa na kraju mislim nismo imali dovoljno koncentracije. Pustili smo neke šuteve koje smo znali da će oni da pokušaju. Oni su pogodili svašta i to je to. Šta misliš da je pozitivno bilo na čemu bi moglo da se gradi? Pa mislim da smo se borili, mislim da je želja bila prisutna, sigurno. Mislim da samo moramo da verujemo u to što radimo i da ćemo biti okej. Okay. Kako su ti zadovoljan, da li hvataš formu polako? Pa dobro, pokušavam, trudim se. I dalje to ide. Okej. Okay. Real? Pa, sad su izgubili upravo protiv Olimpijakosa, tako da će sigurno biti jako motivisani. I bit će spremni jedna ozbiljna ekipa, ne treba mnogo pričati o njima. Tako da ništa, moramo da zaboravimo ovo što pre i da se pripremimo što bolje. Hvala, Filip.